Fudbalski klub Vojvodina iz Bačkog Gradišta drugu godinu za redom organizovao je Dan roditelja i dece, a reč je o fudbalskom susretu mlađih generacija kluba iz ovog naseljenog mesta i njihovih drugara iz Nadalja. Dobro nam je bilo. Zabili smo 2 gola. Bilo je dobra pobeda za njih i čestitamo. I mi smo isto dobro dali gol. Mi smo zadovoljni za pobedu, ali su oni pobedili. A kako ste zadovoljni čitavim ovim danom i ovo što se dešava? Zadovoljni smo. Zadovoljni smo. Na stadionu Đorđe Tapavica Džoja odigrane su utakmice i to između 2015., 16., 17., 18. i 19. godišta, a glavni cilj samog događaja bio je promocija sporta, zdravih stilova života, druženje i upoznavanje mladih sportista i sportistkinja. Došli smo opet na ideju da napravimo ovaj Dan roditelja i dece kako bi se naša najmlađa deca družila. Nadalje nama najbliže mesto i mislim da je ovo super jedna prilika da se oni malo bolje upoznaju, da pokažu veštine fudbalske koje su do sada naučili, a roditelji naši su se kao domaćini potrudili da ovde postavimo svoj deci hranu, slatkiše i slaniše kako bi se oni počastili. Mislim da je ovaj ambijent u Bačkom Gradištu, u našem stadionu, jedan jako lep i dobar za takvu neku vrstu događaja. Tako da mi ispred Fudbalskog kluba Vojvodina iz Bačkog Gradišta se trudimo da kroz ovaj način malo poboljšamo neku ponudu aktivnosti u selu. Stvarno, evo i vremena se poslužilo, prelep dan danas ovde u Bačkom Gradištu, organizacija na visokom nivou, imali smo 2 utakmice, trenutno se iza nas igra utakmica 2015. i 2016. godišta, a pre tog se igrala 2017., 18. i mlađe. Stvarno, domaćini su se potrudili da bude sve vrhunski, imamo ovde voće i poslastice za decu, utakmice su 2 jako zanimljive, puno golova, borbe, znači stvarno oduševljeni, vidim i roditelji su oduševljeni, mnogo ih je na tribinama i jedan praznik fudbala možemo reći u Bačkom Gradištu. Ono što dodaje Jović jeste da su mlađi naraštaji itekako važni i bitni u svakom klubu, a pogotovo u manjim naseljenim mestima, kao i to da se mora brinuti o njihovom zdravom odrastanju. Vreme je poslužilo organizatore, a veliki broj roditelja pratio je i bodrio svoje mališane, koji su nakon meča na trećem poluvremenu uz slatkiše i sokove podelili svoje utiske. Odazvalo se oko 100-tinjak roditelja iz Bačkog Gradišta i Nadalja, tako da mislim da je ovo pun pogodak jedan za sve njih i da će ovo biti nešto što će pamtiti, jer ova deca nemaju ligaško takmičenje, oni se samo takmiče u okviru turnirskog tipa kada idemo u okolna mesta gde se borimo, što se kaže, za medalju ili tako nešto. Ja sam više tog tipa da ovakve nezvanične utakmice budu njima neki povod da pokažu sve to što su tokom svih ovih nedelja treniranja i naučili. Tako da mislim da je ovo jedna jako lepa priča koju smo započeli i mislim da ćemo nastaviti i dalje da je pravimo.